Dobrodošli u treću epizodu GTA San Andreasa Sampa. Sa mnom je Luka. I danas ćemo igrati, evo, imamo dva motora, 10 kubika. Kako idu, prže vatova. Prže asfalt, prže sve, vidite Luka, odmah kreće. U prošlu epizodu dosta je bilo prikaza na Sampu. Druga epizoda, vajda, gdje ćeš? Voz. Što nas murio? Što je tu Juri murio? A? Da. Koliko zvezdica? Je. A što nas jure? Vidi ovo. Gdje? Šta? Pa gdje si ti ja? Či da vozimo ovaj gliser, šta je? Ajde pa imamo motore. Hoćeš? Da je pro. Sam mala, evo ti, ja se zagledao. Čekaj. Si ga pakio? Jes. Čekaj, ja moj. Dobliži se tamo, stani tamo. Da mogu doleti lepo. Ali ne može, čekaj. Moram ga gurnem malo. Eto. Propada gliser onako. Ti svidaš na motor, evo. To sad se ga spao. A nemoj motor. Čekaj. Gliser. Jebote. Prostak. Žešći. Moram prvo da sednem na glisera pa ti ubaci oba motora. Vidim kako ću izvaditi se. Sad sam uštro motu. Majstor, evo, ajde sedi u gliser. Ajde, seo se ve. Ispravi ga malo, da ja mogu da, eto usto. Sluš što radi ovo? Daj to, dobro. Čekaj, Uroši! Nemoj gretak, čekaj. Evo seda! Ajde, gurdi ga u vodi, ajde. Otišu mi tamo vodu! Zbog tebe! Jao, bože. Neće sedne. Pritisni G, budalo. Eto, gledaj, kura. Gledaj sam ja. Jao, stani! Uuuu! Ispao sam. Stani, bre. Ajde, vozi. Čekaj, ne još. Pa vozi, kažeš. Viš kako je lepo kad se pliju. Pa čao, bre. Imaš još jedna pokuš. Jo, majmoj ću ispadne. Pazi se. Jo, gledaj, jednoga glisa rešen. Čaj duži sad. Ajde, im da li će možeš. Sad ih ja odguram sve. Šans neću. Da uzem veći ili manji? Ajde, vozimo gliser po ovom. Otišao. I ovo je treća epizoda Sampa. Dobro, reći to. I to ćemo mi snimamo. Znači tako pacim u vodu. I onaj intro neće se, možda i hoće postavljam, možda nećemo. Si go gurdo, jesi? Evo ti ovamo imaš bolji. Čekajte, nema bolji. A ćemo se bavimo Muriju ko prošli put. Sa čim da ih zebam? Pa ima još jedan motor, šta hoće? Dobro, ajde, dođi se ozmiš malo. Sad ne mogu. Ide jedan udarac u tebi, pazi sad. Skači. Daj gas. Ti kažem nešto, jednu furu, a nikom ne smije da kažeš. Ko stigne prvi tog motora njegove... Ne seri, ajde, idemo po policajci. Čuti da ne bi ni imao motor da ja nisam imao. Trči.
Kako trčim pun sprint, sine. Moraš imam za tebe možda i čopera. Ne. Ne možeš ti brzo od mene. Ja sam prvi krenuo pobedi. Broš, evo ti tvoja mašina ona. Ljudi moji, našli smo jedan server. Znači, mora se poštuju pravila kao... Jesi šta ja poštujem pravila, ja sam kriminal, bre. Aj čuti, bre. I moraš kao da polaže za dozvolu. Ako nemaš dozvolu, možeš ti da voziš, a možeš čuvati mulu. Sve je to, ali ako hoćete da snimimo na taj server, bacite... Dole u komentar. Da. Mi ćemo ga snimiti. Ali treba da kupimo. Naravno. Treba da kupimo oružje. A ja nemam oružje. Staviš mi. Držim. Na ovo će bude dosta klip, evo šta ti kažem. Jer ti ko pička samo se vrtiš u krug. Pa, ajde idemo da se pucamo. Sve. Pa ja kažem sam urio, ti uzimaš motor, ti si kraj. Pa motor, ja s čim ću dijem na njih. Savu. Pa da, prošli klip si rekao da je bolji auto, sad uzimaš motor. Pa dobro, meni sve. Ajde idemo. Ja ne znam da pucam, to ti pucaš sad. Onda ja vozim do mura, ajde. Ajde. Ali moramo da bežimo po planinu. Evo je mura, ajde sjedaj. Evo dolaze po mene. I po tebe dolaze, pa ću otiti skurac. Beži, sam beži. Kakav burek, sine sam im napravio. Burečnicu sam im napravio. Staj, desi. Evo sam. Puši mi sam. Ajde, Uroše vozi, ajde. Stani. Uzimaj, brže. Brže sjedaj. Ja ti izbaci s motora. Kako si glup. Beži. Beži pa stani. Beži. Ajde se trkamo s njima, čekaj. Evo nas pratite, pogledaj. Prati nas. Daj sad to. Preturio se, ali je. Opa. Nisi ni krenuo naprijed. Idemo onda u tunel, mali. Idem šta. Ajde, dođi sad po mene. Ajde. Burek, otišu u tunel. Ajde, idemo u najmali tunel. Ajde, vozi. Vozi brže. Pa deo, ajde sedi. Idemo na njega, vrati pušku, se. pa deo. Tamo je. Vidiš, otišu u tunel, vozi ka tunel. Pobegao majmun kad vidio kako je mu može pravim, bre. Evo vođe. Ovo je neka budala žešća. Vidi go. Je to policajac ili? To je. Vidi, to. Evo ga majmun, bre. Evo ga stiglemo. Da. Mislim da ne beži, nego on spras. Evo, znaš koliko on helpi, ali zato ću mu spali malo. Evo ga, stoji. Evo. Sad ćeš ti ko je proska da se cepa. Cepaj gume! Auto mu gotovo. Mani auto, cepaj gume da ne može. Cepam auto da mu se zapali. Cepaj! Beži! Sad će mi cepa gume. Beži! Vidi levo desno daš. To.
Vrati se. Gdje se dam? Stani tu, polako, vozi. Uz auto. Još malo. Uz auto. Ne vezi. Čepaj. Sad. Mošu mi napraviti. Ali cepo sam u gumu, beži sad. Beži, Uroše. O, levo desno, idemo. Kaži smo snajpericu. Levo desno. Opa, odemo mi, ajde idi se vrati, sad sam ali polako, ide šoko, nema se. Polako, stani. Crko. On crko. Pa duška auta ne primamo, ajde vozi. Epizoda će se zove Crko Murija. Crko Murijalac. Može i Crko Murijalac. Idemo na njih. Luka, može. Vidi li test. Epizoda se zove Crko Murijalac. Jel ono? Murijanaca. I jo. Beži pre od ovoga. Gledaj, levo desno Uroša, levo desno. Bra. Tu idi, to. Idemo mu spalimo ovo. Tu. Gas. Evo god. Moram se okrenuti da budem spreman. Skinuo sam mu malo health. Sad okreni, tu idi pravo i okreni. Idi pravo i idi desno. Ajmo spalimo auto. Evo ga, stani, okreći se. Uroše, polako. Gde? Pazi, ima snajpera izgleda. Uroše, beži, ima snajpera. Ima se skida. Mani bre. Desno. Idemo ga zezamo, da bude klip za zezanje. Ljudi, ovo nam je server za zezanje. Da, a ono što... Luka... Kamo nema zezanje, bre, jasno bre. Vrati se malo. Vrati se i to mu iba. Ne, okreni se ti da voziš, znaš. Evo ga, jebem li mu mama, evo ga pičku. Je li ima oružje, majko? Ima, pazi. Za malo kad nam nije probušao gumu. Pazi, ima snajpera izgleda, beži. Daj ćeš tu, idioti! Ja se usam. Ja mislim da... idi pravo, odatle ga skidam. Evo. Skidam u helte. Pucaj! Vraćaj se malo Uroše, da ideš ti. Tu će nas ubije. Neće. Idemo bar da se zezamo, vrat. I ako nas ubiješ, nema veze. Znaš koliko sam potrošio? 200 nešto munici. Nema, samo ti pucaj. Idi tu levo. Evo. Pička jedna. Jo, probuši na gumu, jebem mi pusti. Nema veze, vraćaj se. Nisam trebao dijem na njega. Uzmi auto. Gde auto? Evo ga tu auto neki. Uzimaj. Brzo dolazi ovdje. I jo, kak auto. Sedi, brže, dolazi. Vlazi brže, sedaj. Sedaj! Došao čaj. Ne, opet da probuši, jel ti se moliš da sedeš? Udari ga, ja ću ga pucam dok on bude. Pička ti materi, neće se s nama. Upali s auto. Pa zato što je imao ne bombe, bre. Nema veze, umro je on. Nije umro. Jeste. Nije, pa vidio sam ostalo mu malo helta. I umre. Evo, spavio si. Dobre. Si ti živ? Ja sam, a gdje sam živ? Ti? Jes. A? Jesam, ti kaže. Kako si živ, majke ti? Nemam pojma, evo. Ja, evo ga još jedan. Ja, evo ga Murijanac izgleda. 0350. Dođi vam. Ja, ono što je ponovo, vrate! Šta? Ovaj lik. To bre, pa ne možeš ti mi skočiš na auto, bre. Ej, probuši mi gumu. Neću da u ognju čekam. 10. Gdje će se nađemo? 10.
Ajde se nađemo gdje pehar, evo se opet A kopam. gdje si ti nalaziš se? Ma gdje znam? Da li da poginem, brate? Gdje Jel ja kao malo- zastava od Amerike, tako nešto. Koje mošem upravim, brate, sad? Ajde dođite pehar, da bi se našli. Ja sam tu, ja mu upravim moš. Dok me ne ubi. Jel je ovako imam malo auto. Brate, pregazi policajci. Opa, tamo je burečnica, sine. O, ne. Ajde dođi, ajde. Preturi mu se auto, idemo. Jo, sad mu se vratio, pička, evo. Ejce, po ovaj ZR305, pa da li malo. Ovo je server za nas. I da se zahvalim za 17 suba. Pravit ćemo Luka. Upali se auto, to bre. I Da se- pukovi. Češ ti još da upadaš u reč? Da. Da se zahvalim za 17 suba, za 20 suba će pravimo specijal Luka i ja. Vjerojatno Au! sam, možda i Mrca, ali nismo sigurni, pošto nemam još uvijek akaunt. Najbolje Luka bi da kupio lepo premium i ajde. A ba jebote, jer meni neće uđe u Minecraft, ja bi se lako snašao. Za sve. Ljudi, ja vam kažem da bi se snašao. Evo našao sam ja. Pa tako. Koliko tu imam kubika? Moj, Ja sam, ma ja imam bre ZR350 kakav u to. ja sam našao. Ispod tako. 900 kubika. Koliko? Neko što tvoj bio. 900 kubika sam našao, ja. 900. Evo ići me ladno jurila jeba. Mislim da ću ja da nađem 900 kubika. Pa ne, sad ću ja tebi dam. Što? Ti voliš, pa ja te će ih kuc. A sam rekao ima još jedan 900 kubika. Što me ovaj ne tira, sad ću ga napumpam, jebem vi ga usta. A ovo je kao sportaš, brate. On ide sporije, ne znam što. Evo sam ja tu kao ostavio sam ga u krašinici. I da vam kažem, ako želite da ideš brže motor, pritiskate samo prednju. Aj, Uroše, daj mi izvode gu. Aj. Ko vozi? Ti? Ja. Evo. Da, idemo na noge, vrati se iza. Ima malo helta, idi, bravo. Sad ti Gdje? desno. Sad ti levo. Levo, Pa levo idem bre. bravo. Nego sad ne ide tu, lepo. Eto, stani. Ideš tu. Tu, a? Stani, ne. Nemoj preskačeš, ne znam da li je to taj, može i nije. Stani. Ćemo na život, na sreću, brate. Stani. Ajde, na sreću. Idemo okolo da krušimo i ja Uroše, beži, sad pun gas. To je onaj, brate, što ima i pancir, brate, izgleda. Ovaj je najbolji. Cepaj ga brže. Čo, brate, gledaj. Ubio sam ga, bre, kill, idemo, Uroše, sedi. Ja sam morao da izađem, će da ubio bi me. Znam. Evo ga šef! Oh shit! I cepali na gume! I me ti mafiju da ti. A Vozi. zato mogu da ga dižem na to. Si uzem džipa? Ne, idemo opet, tamo imamo motor, bre, tamo ništa mesta. Onaj tvoj. Jo. Kako Evo da mure stoji? tamo, ja imam 4 zvezdice, bre, ide kurac. Ovamo ide. Sad će oni mene da izudrače. A ja imam malo helta, najbolje da me ubiješ. Stube, Nemoj šanse. nema tu. Da sam da te ubije. I poljubio sam pod. Ajde te ubije, bolje. Sedaj, ajde, nemoj. Bolje. A samo da bi uzao kill majmune. Ne, hoću pucam mi kurac, nego da bi ovo, brate, da bi mogo ti da budeš puć helte ili da budeš ko ja, brate, da bi mogli da ih cepamo. Onaj što ima pancir, on je ko nas dva.
Gde sam? Lele. Tako. I evo ga neki Fuza, kako se ovaj zove s motorom, da li da ga skida? 11 Ajde, evo. a viš, oni uvek mene pucaju. Stavila ladno jebote. Znaš, ej, A, oni uvek mene pucaju. Da bi, gde se nalaziš da dođem sad po tebi? da bi mene skinuli, a poslije ti ostane živi. Imam, znaš koliko zvezdica? Koliko? 8 zvezdica. Kako brosa. Pa znaš samo gde ti zvezdice i na prvoj zvezdici ti pita koliko te ima. Ba, meni ne uri nijedan. Pošto si ti mene ubio. Uroše, desi. Evo dolazim sa motorom. Ali sa 600, sačuvajte 900. Sa daleko, malo sa daleko. Znaš kako će se zove klip? Kako? Poljubio sam asfalt. Ne, ovo. Malo pre sam poljubio asfalt, znaš kako ko ptičica. Evo ga, iskočio sam iz... Ja ću da napravim neki tutorial kako skinem neku igricu i tako to. Evo. Si ti gde pehar? Aha, evo, stiš ovaj, evo ga, iza tebe. Brate. Gledaj koliko vozim dugo, znaš koliko ja dugo sam vozio na jedan točak? Tebi je ime crveno. Pa zato što me Juri Muri, znaš koliko, brate? Ajde, sve. Ja vozim ovaj. Čekaj, stani. Sad ja malo pucam, a? Malo si da pucaš. Ja, evo ga lik, beži, ti će mi pucaš, beži u kurac, ajde. Ajde, idi kad njemu. Aha, vozi ti. Aha, vozi ka njemu. Jo, pička, evo ga. Cepaj. Ja ušao ovdje, čekaj ga tu isto. I uzmemo motor. A, kurac. Žute stero me iseko! Dobro, evo sam, jao, jebote, testero mi sme iseko, pičkom. Gde si ti, Uroše? Ja sam ukrao motor, ali ono mi će pogum. Pa, vrem ga usta. Gde si ti sad nalaziš? Ne znam. Najviše to mrzim testerom, brate. Sada dođe vrinu i seke ti i popušće. Koliko traje, brate, ovo prekaz? Ne znam, pogledaj. Znaš ti koliko ja imam pare? Koliko? Ja ne shvata sad, bio sam u minusu 25, sad imam 39.000. Aha, Da. ja sad ovo. Da, ljudi, na onom serveru ima i benzin, brate. To je full. Znači, meni se ispraznja lepka. Jebote, kako se lako pale ove krntije, mamu i nebe. Luka, ja mislim da mnogo traje klip. Ajde, uđi da ga odjavimo. Gle, zapalila se prodavnica. Ljudi, ajde pomognite nam da stignemo tih 20 suba i da napravimo specijal jedan, ne znam, veliki specijal. Ja sam gde teretana, ajde dolazi po mene. Da dođem po tebe. Da dođem po tebe. Ja trčim. Pa ja trčim. Ba, stani, još koliko se onda leko. Idi u kurac. Kako ti piše na mapi, sam kaži. J-E-F-F-E-R-S-O-N. Ali dobro, ja ću stignuti. A gde ti to prilike? Kod Čikamarice. Tam. Jo, majmune jedan. Evo te dođem, ček da nađe samo neki auto. Jo, eno ga. Ja sam tamo kod onak srceta, tamo gdje ima nešto bezobrazno za decu, ko što bi se rekli. Je li ovo golf? Slušaj, za kad sad odjavimo epizod, onda se pucamo kad odjavimo i onda kako gubi on je pobednik. Debil je, vala.
Ujute, paš kako ću da te cepim, sine, ne. Evo, stižem sa 900 kubiki. A ja sa džipom, šta ćemo sad? Šta ćemo sad, hoćeš ja, evo imam ja džipov, imaš koliko? Mafijaš protiv bajkera, može? Jebote, ko je mafijaš? Ti si mafijaš. Pa ti si bajker ko voziš motorima i već. Si mafijaš. Pa ti ne možeš pogodiš pred tvoj konja sad. Naša mafija se zove, kao se zove naša mafija? Jebač 3000. Ne, čikapor. Može. Jebote, kako izmislila to čikapor, onako. Mi ni jedan klip nismo imali ispod 10 minuta. Dobri smo. Jedino na intro. Što sam ga ja napravio. Evo. 6. Evo si. Ja, vidi tvog džipa. Ja, Uroše, dođe vam. Idemo u kanal da zajavimo klip i onda se puca. Će da vidiš u klipu da si imao džipa, šta mi je bre? Imao si džipa, imao sam ja i Lamborghinija. Ajde dođi. Ček. Polako, ne žurimo nigdje. Ti na jednu stranu, ja na drugu, čekaj. Ali pucamo su isto vreme. Pa daj si ti u kanal. Da. Ili ćemo jednu trku za kraj. Pa ko izgubi njega ubijemo, a? Hoćeš? Ne znam. Ili bolje, ne smijemo pređemo u moj motor i možda se pucamo, hoćeš? Ajde. Ajde to, da se pucamo, dosta smo se trkali, ajde sad jednu pucamo. Bež tamo, ja sam ovdje. Ne, dobro, ajde, nek ti bude. Sredno si puku. Moj motor je meni štit. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Čekajte prvo da se... Pucamo, ja i ovaj... Prošeti, ne možeš se ubijemo. Ja, da, au shit, kako smo se ispalili, pa da. Ajmo jedno za kraj. Ne može, onda trka, ajde, trka za kraj, ljudi. Ja nisam bio za trke, ali ajde, mora trka. Ajde, ljudi, za kraj. A lepo smo počeli, bre. I ovo je za kraj. 3, 2, 1, sat. I poslije se opraštamo od svog motora. Što to radimo uopšte? I to što kažeš. Gde si, Pikle? Sam ja povidio. Evo ja ću moj da ispoštujem luku. Ajde. Da li da ga ubacim? Nemoj. Ej, jebi ga, ja ga ubacim. Nemoj, stani, čekaj. Nemoj me skidaš. Čekaj da ne, bre, čekaj da sed. Moraš ti da me skineš. Ako nećeš ti da ga ubaciš, onda si ja. Pa sad... A dupe. A ne možeš to tako, bez sam ja. Nemoj bre! Ja ga ubacujem. Gledaj ga. Ma ne možeš ti bre. Beži, ja ću da ga ubacim. Ja ću ga ubacim. Uuu, eto. Ljudi, znači, to je bilo to. Evo da su davimo za kraj, ajde. Ajde. Ljudi, mora se davimo. Pa zajku. Ajde, davimo se, davi se. A Luka, varaš, a? Ne varam, evo ti vidiš da ne mogu. Pa ne možeš se sudaju. I to bi bilo to za ovu epizodu, to je za treću epizodu Sampa, vidimo se u sljedećoj, čao!